on dođe, na primjer, za novu godinu. Njega više nema do avgusta. A ti si A ostala... ja sam kod kuće. Ja sam u njegovoj kući, tuđi je on rođen, imam djevera u Avliji, jako, kao kad kažem, slagali se, pazili, to je najstariji mi djever od te djece, na primjer. I tako, jako fin bio i jetra, ta, i kal gađo nurija. Tako se, ono, pazili, slagali, to je bilo ko, kao kad kažem, ko jedna kuća, nisam prezađe ništa radili. Ja, pa kad je majka preselila, ona je za doručkom, tako su nam, na primjer, javili, ali je tako bilo stanje da niko može tamo ni vamo. Ali moj amidža je bio, to je moj majke djevjer, bila su trojica još živije i tako da je se to sve uradilo, završilo, eto ono što treba, dženaza i to tako, eto. Nema šta da to kajem, žalost je velika, taj glas čut u svijetu, a čekaš, Bože moj, ali Allahova volja bila, nije Allah odredio da ona dođe vam, nego robe, evo kad sutra kreneš, ti preseljavaš. To je Allahova sudbina tako, eto, ko je određuje. Neko uči, ništa to nije. I hvala Bogu. I tako to. E, posle toga je to onda, mi smo tako, nije to učinili nahač, i sad vam kažem koliko im je taj ders po potresu bio i u pravci. Kad neka kaže ja ne mogu, ne daj mi na poslu za prekrivanje marame. A ja kajem, ja rab velike Allah. A meni su jako na poslu staroškom domu cijenili. Ja imam običaj, ja svakom volim ono ko, kao kažem, ko tepam, ko ukrasim u njegovo ime, ko nekako, ono, kad pričam, tako i onim švabicama i ono, kad sam dijelila hranu, one mene čuju po glas kad uniđem na vrata, a ono, ko šlagirane, ona sad traži da bi ja nju, a ja imam običaj, nju uzem za ruku, lijepa moja, hipšice, ono, eseni, gute, apetit, tako, to je to, to ja nju, to šta, ali ona me nekad stisne, ona ne da pust ruku. I hajde, ne, sve to prešlo. I ja se pokrijem, meni kažu moje, od te duše iz birova i to, rekao, ja neću biti gologlava, ali na ulici ću kako treba, a ovo je radi higijene. Pa će mi i bake, ako mi se budu bunile, ja ću da kajem, ovo je zbog higijene ko radi u kuhinju on mora. Joj. Kaže, šef moj, svaka čast, Hadžić, pravi se. Kako I je tako, primio tu vijest? tako ovo je moj primio moje pokrivenje. Eto. I upravo skaržić. Nis. Hvala Allah Đelešanu. Nekom da me ne djel. Ali, dok smo bili to, ona kaže, ono, našoj efendinci, pa kaj meni ne daju na pospa, ne daju, aj ja ću sa Božijom pomoć, pa da probam, pa malo ću ja sa njima, ono, ko, Na mora politički. polako, ja ću mi to, znaš. Pa ako treba, ja ću nekad, znaš, ovako, ono, jedan dan, dok oni mene samo ne obiknu, to, znaš, i gotovo. Nije, hvala Allahu, niko se pobunio. Došlo vrijeme da idemo na hađija i moj hađija. Šta ti veliš hađija? Rekao, jes, pa ono je upravo rekao. I moja matica nam je govorila, no mi ko mladi, ima matica vremena toga, prije nišu mlad narod. Jel' tako? Prije rata, niti umra. Moja majka spremala na umra, ali nisam znala, nama se nije objašnjavalo šta je umra. Nisam ni hoće nam objašnjavali, mislim, tako bilo, eto, Bože moj, eto, ne se. I osmo na hač, obavili hač, vratili se. Nastavljamo dalje u borbu. Moj hađija će u 65. da dobije moždani udar. Isto mi stupio u penziju. Ali je Allah šućur bio, onaj, kako kažu, pred, nije bio pravi. Da je ostao centar memorije i samo jedna mu ruka je otkazala. Doktor je rekao, u njega da li će ruka, da li noga, jedno će, kaže,
biti tak nisu. Ali na njemu nisam mogu nikad primijeti da u njega ruka da ne radi. Jednostavno. Jednostavno, ona je samo ona je pružena, on je to radio ovako, ono mora, sam ne mreže on ništa u ruku. Ništa ne mere, na primjer. To ne radi niz. Doće vrijeme, proteklo je to vremena, problem sa srcem. Ajde, mijenjuju nam te stendove i to, tako, to je, nije nešto strašno. Dobro je. Razboli se moj hađija, nešto drugo. Opet sa srcem. I u bolnicu, gros hadem, treba operacije, da se vrši operacije. Ali kaže, mi ne znamo da li će uspjeti, neće uspjeti. Ako se, normalno on zove odmah djecu da na razgovor i to. Rekao, mi da probam, ako postoji i ta mogućnost, pa Bože moj, uz Božim je rukama sve što kaže i vaše. Radila je se operacija, moje hađija 10 dana u kome. Aparat se je uključeno. Doktor se niko nije nadao da će onda preživjeti od 10 dana. Da će to... Da će se desiti neku čudu. Da, ja čudu. Mene je spuštala svaki dan, on je na intenzivnom, svaki dan smo puštali. A djecu će ono postepeno, samo kratko i vrati se. A ja mogu kod njega da budem koliko ja hoću. Ja kod njeg sjedim, njega, ja njemu nazovem selam, ništa, on ne znam ko spava. Ja njega pomilim po rukama, po čelu i izvadim moj knjig, moj Jasin, sjedim na stolici blizu njega, njegovog guha. Ja učim, Jasin šapće. I kad ja završim, normalno sklopim, budu malo, eto, sad će malo opet ono oko njega, nešto zateg, nešto ono ovako, opet će da nas im dođi. O moje hađe u kome, on meni kaže, paz, uči. Da njegova ni duša, ni srce ne spava, nije u kome. Ono je budno. Pasalo me. Ono je pasalo. I došli su doktor, ja... Kažem, on meni ne branu, ništa, on iđe, on oko njega, ja učim kako ja učim, sjedim tu, šapće. Moj hađija meni kaže, kad sam to završila, uče. To mi je toliko... Ja, Rab, veliki Allah, ovo su tvoji darovi, kaže u kum, gledaj duša i srce, gledaj. Pa ono čuje, pa ono zna, pa njegovo srce zna da ja učim. Pa on čuje taj Allahov govor, on ne čuje ovaj govor. Nećete vjerovati, to je ona živa istina. Naš Mirzet Hadžefendija, on je osjetio na ovom hađi i ljepotu njegovu. On je primjećivo to. I ono je jako fin. Koji malo onaki ljudi. Prebacio je na drugo intenzivnog mog hađiju. I opet na tom stacionu ja zamolim njiha, hoćete li me ne pušćavati da ja dolazim svaki dan, jer onda sam radila. S posla i jer sam bila na bolovanju, sam prekinula, ne umim da kažem šta je bilo sa ono kad je srce persalo. Onaj, kaže, nije nikakvih problema. On zapodignut, on je krevet sve, ono, zatvoreno, ku kafes, kablovi, sve to. Ja opet kod mog hađi, ja kad dođem, ja se tako to opet borim sa njim. Kaže, on, sve je to uključeno. On opet ga baci u kum. A on kaže ovako rukom. Poredajte se lijepo u safove. U safove se poredajte. Hoće da počne Mirza. A on u kome? Vidite tu ljepotu. Vidite to Božije davanje. E sad nekam to... Bezilovi možda koji su duboko učeni dobro, on bi znali nama. Ali meni je jasno sve, meni treba ništa da se dalje objašnjaju. Ta njegova...
ljepota, taj njegov dar koji njega Allah darovao. A meni je Allah počastio da ja njega služim. Iz te ljepote. Kaže, završće se i to. Došlo vrijeme. Isključi se sve. Pomalo ono poravlja se, podigni, spusti, tako. Jednu noću, rano ujutru zvoni telefon. A, rekao, moj hađe, rekao, preselio, šta je drugo? Grozada. A bila je jedna sestra, ona je bila iz Beograda, starija, već pred penziju, sestrica. Džaba što on ne zna, ja s njim pričam. I stokom da on meni odgovara. Evo, djedo, sad će tebno ona ovo, sad ćemo ovako, ja tebe ovo pomakla, ili ovako, nešto, zašto, nešto, oko nje, glavnom, sve ono ko u toku. Nazva ona mene i kaže ona, dobro jutro, to hađi stan, rekao, jeste, ovdje, rekao, Zumreta. Kaže, molim vas, ako možete, dođite odma. Toliko je, jer je nekaj svu noć prviku neno. A mi imamo će reći, ja njemu djedom je neno. Neno, on je nama pokido kablove. Ono, isključeno i to. Molim te sa, a kasika ti tu. On je toliko miran. On nevjerovatno. Onda ja, ovo, oni zovu u Bosni neno. Ovo je njen, ovo je, to je to, kaže. Ona je ukapirala u čemu se radi. I tako je bilo, ja sam odmah se spremila, ja sam otišla i nema ti, sjedi dokle hoćeš, do naveče, ako hoćeš do 11, ti možda izdržiš, nikakvi nema problema. Hoću, rekao, nema problema, rekao, nikakvi zavni, sami me ne pustite. Ja tu klanjam i tu sve radim, bu na stolici, ja kupam sala nogu, ja na stolici i to tak ne izme, to tako. Prebacuje na drugu baš kad ide nabolje, hvala Allah. E onda sam ja njemu odlazila i dolazila tri puta danas gruz hadem. Kad je doručak završi, ja se vraćam, opim, idem kad je vrijeme ručku. A njima sam rekla, ja ako ne dođem na vrijeme, nemojte njegov tablu dirati. Jer ti nikad ne bi rekao da je on nespo, a on ne može ruku. A i ovaj je počela da se trese. Ti njega gledaš, to je jedan gospodin sjedi. Uvijek nosio ono, sakove, nije volio Indija, Katarića i tako to je. On nosio ono, modijelo sakove i tak nis. I ovaj, ja sam tri puta otale dolazila odavde i u grosadem, odavde i u grosadem. Večera kad završi, kad on ono, namirimo, ba, oni svoje, ja svoje, to tako, djedo, kad dođem ja, tebe će nana, nemoj da to ne dire, ja tebe, a on ne bi to nima ni darnuto, ma ne, sam kad ništa mene treba, mene ništa ne treba. Eto, tako to. Ja. Čekao na ovo. A flege kažu, znaš šta, vama kaj svaka čast, a mi i volimo. Vjeruj, nama je lakše, jer on je veliki bolesnik, nama je lakše kad ste vi tu, što jest, jest. I tak nise. Bilo je prošlo, došlo vrijeme na banju, na rehu da idemo, iz bolnice. Sad će iz bolnice njega kola da vozu. Sad ja kažem njima, zovite da ja na banju idem, a ja za sebe da platim mjesto. Ko u hotelu. Ja sam tu ko u hotelu, na primjer. Ali ja sam oko njega. Njemu je malo koliko god bi košta, to je za njega malo. Jer on je fin gledat, ali on je nesposoban podobro. On se mene ni obući, ne mene on ništa, ni zakopčat, ne mene ništa. Ne se. Kao može, ali vidite sve platite neke. I ja sam s njim bila tako na banju, završila se banja, došli smo kući. Tako je to proteklo, dok nije došlo, pretežno sam ga vozila i u kolicima, on ne može više nogama, presto ići u džemat, normalno padalo mi je teško, normalno ja nisam išla sama u džemat, zašto ja mogu, hađi da ostavim, ali ja idem, to nije nikakav red, i to tak nise. Došlo je, pobol je, Parkinson njega zauzima, dobro, on se sav trese. Došlo je i do kolica. Hoće moji na odmor da idu djeca. Kako te vi mama ostat, kažem, ne sin, kako te vi mama ostat, kažem, nekako. Preko lijepo sine ovdje, dođe kranke vagen u bolnicu, idemo, ne imam nikakve probleme, ako nešto se desi. Meni je ovdje rekao, lakše nego u Bosni da ostanem sama. Tam mi je sve nepoznato, što jes, ono,
Ne znam, ne, meni dali možda, njega tam samog s njim je gotovo sam, ono, nekako. On imao neku snagu kad sam ja uz njega. Znaš, ono, neku, ko slobodu, ko... A, tako se nekako, što se ko osjećao. Razboli se moj ađija ponovo. Bolnica opet jednom, opet drugi put, aj vrat, vamo smo kući. A tako to. Hoće i on, kaže on, šta to kao on hoće? Hoće reko onda idu na odmore, a kažu nama da i mi idemo. A ja Bogu, kako ćemo mi ba? Moraš ti sjediti u autu do... A on kaže ovako, ka lijepo. Hoću, ali u Janju. Nećemo u Sarajevo. Idemo u Janju. Hoćemo, rekao, ja džedo, hoću u Janju. Pravo si. Puna dva mjeseca smo bili. Kola su mi bila od ošćari, od zeta, onoj kombi, pa ona familija, ono auto. Onda tu džedo leži. Tu su jastuci, tu je naroda. On ko on je, on je ko u kući. A ja sam ovako sjedim tu, dodaj šta treba, na tak ne se. Puna dva mjeseca mi smo bili u Janju. Odmor bili, završavali se. Ja razjavila familiji da dolazimo u Janj, ko želi da nas zijariti, nek nam dođe bujrom. Ne znamo koliko ćemo se zadržati i tak nije. Bilo je da Allah nagradi kogod je došao. Jarevi koji upituju i koje što neko želio da dođe pa nije mogao da ga Allah nagradi, svako ima neke prepreke. I, a moj Djeverović Amir, to nas je samo, može to jedna avlija. Ograda na samo dijeli. Svaki dan predveče on je moga hađiju, to je kao svog amiđu, on, ona roll wagon, onaj, se vozi, on mi nju tu posadimo djedu lijepo i on će moga djeda voza kroz Janj, kroz ulice. Voza, to su žeke, moraš sam kad novine predakšam, bude. On je, to je bilo obavezno svaki dan. Ja kažem da ga Allah nagradi, da mu daje i njemu i njegovoj porodici bereket u zdravlju, u svemu jarav. Ono, Allah zna njihove potrebe. Toliko, a i ne mogu reći i meni, ono, svaki dan je se meni, onaj, dođe na vamo, on meni ovako kaže, jer bilo je dana, ne mereš da ga podigneš. Ne može da, i mi sam mislili, ađe ja preseli, dođe vrijeme, u to došu i ja, dođe vrijeme vukloga. I jedno herti je bilo, spusti digni. Kad strina, samo zove me kad ne mereš ti, a u nas kad iz sobe vikneš, čuju on tam, na primjer, tako smo blizu. I ne se, rekao, hoću sine, rekao, Allah te dao svako dobro. Kad ja nisam mogla normalno viknim, kad podignim on, lupka u prozor, strina je ustao. Jel Amđa ustao, nije, rekao, ili mi sjedimo, pijemo kavu, jeste, evi tako. Tako je proteklo, prošlo to. Bilo nam je lijepo do posljednjih dana, nema veze što on takvih bolesnih, što to je nam bilo nam prezlatno, kako moraš da preželiš. Dođemo ovdje, samo smo jedan mjesec. Gdje je, stati li dokle, krenu se kiše. Ne mreš više napolju nosijedi. Da li mi rekao ovaj džido, ili nama vrijeme se kupimo? Kaže, ja bi, kaže. Hajde mi, hoće li doći ko po nas? Opet dođe onda moj senat, sini, onaj kombi isto opet ponovo budin i tako njem lijepo ko u sobi. Došlo od jedan mjesec i to je to. Znači on je preselio ovdje u ovdje stavu. U ovom stavu. On će ovdje preseliti. On je svaki dan krenuo naniže, to je se osjetilo. Ali sam ga svaki dan ja izvodila na zrak, u kolica, smjestim i na zrak. Da li ćemo u normu, da li u apoteku, da li doktor nešto šta mi treba i on čeka dolu, kaže meni doktor, kaže slobodno kad uđeš, zazvoni, kaže da se ti sićemo dolu šta treba i da se njemu krvati i sve što treba, mi ćemo tako to. Reku, hvala vam da Allah nagradi, ja mogu reko do, ako ovdje imaju liftov, nije to toliko pravo, ali kaže ne, mi ćemo sići dolu. Dobro. I tak trajalo što je trajalo. Samo jednu heftu pri kraje lego već u krevet. Već ono, nema više, nisam mogli ni napolje, nisam mogli ni u kolica, nisam mogli šta, eto, to je tako trajalo. I, ali on priča, on, ono, ja učim, on sluša, de djedo ti za mnom, de, nije on mogao te spiha u ruke, drtu ruke. Onda nekako navikao pa ovako,
prstima i zna dok li je došao. Djedo, kako, no, šta no mi ja i ti učimo? Poslom kad dođe petak. Šta no sad mi izučimo, djedo? Ha, šta no? I to tako ide. Ha. Kad je Bogamo osvalao, bit će oma srijeda ili četvrtak, ne meni treći, u krevetu je on, u onaj bolnički, smještili smo tako. I tog, kad će biti vrijeme da on preseli, on se meni, bilo je jutro, ja vidim na njegovom liku, on sav mi se izmijenio u licu, ono, ko suži se lice postao usko. Nekako. I preblijedio i ja ovako kad pričam, meni nije ono da klima, ono, znaš, nekad ovako kaže, nekad mi šapne biva, mogu, ne mogu, ili nekad kaže ja, ili tako to. Vidim ja, uletim ja, počnem ja učit, mada ja se učim oko njega, ne govora. Ja počnem učiti na glas, djedo, kako no ja i ti na glas učimo? Hajde, djedo, ja i ti na glas. Ja ću prva, ti haj za mnom. I tako to, a on, ja. Usta kako je bila otvorena, tako bili do kraja. Njegov je jezik radio. Ja sam donosila i kelimiše hade, tisalavate, sve što te dolazi, što neko. On je za nama išao i to tako. I samo je ja uletim u sobi, kažem, najvijest nazovem. Dolaste odmah, nećete djede do mraka zateći. Djede sav promijenio. Ja sam tako to oko nje učinjam, te malo zatižim, te malo, nema nikakav, pogledamo, ja je ćošaka nam. Pogleda ako dva njegova zlatna, plava oka koje će i zadnji put vid. I zažmirlje, on je zažmirio. Učim ja, dragi Allahu, pa sad hoću vam, pa hoću tam, već sam se ja malo uznijela, ono, znaš, sama sam njim. Moj hađija pusti dušu. Izdiha, znaš, pticu. Pa ne znam ni kako ptica izdiše lako. On samo jednostavno iz... Eto, on jedno dublje malo dihnuo i to je to bilo. Tako lako preselio. Jarav, gospodaru, počasti mene da preselim nakoliko moj hađija lako što je preselio. Ali da ikad on reknu, a viš koje izbile operacije, koji su bili, to je bilo, nije to bilo jednostavno. On nikad nije rekao ni ja. Da li ima bol, da li ne ima bol, to niko za taj bol nije znao, njegov. Jaram, daj vam snag, daj vam onaj sabor moga, da i ja budem nekoj jaram. Među tom grupom jaram, odvuži me s tim ljubav, s tim takim insanom. Presel moj, a jesmo mi uvijek ovako pričali. On nije volio kad sam odvučio mrtvarnicu. On neka je da on ne volio, već nešto, hej, nekako odmah tam. Ja fatam njegov prič, znaš, no. Aha. Kad su, sad se moramo čekati da dođu doktor, su ustanovi smrt, da ovo, ono. Prošlo je vremena, nije veze, 5-6 sati, došli su. Imaju moja djeca, sve je to iskoplo i budo je to, ono, što neko, ko je čuo, tako to nese. I kad se to sve završilo, kaže, e sad možete u mrtvan, sad mogu od ta kola da se to... A ja kažem, ja sam njima rekla, rekao ja, mome djede ne dam odavde, on će ovdje noći, jer ja znam njegove ideje, njegove želje, njegov, rekao kako on diše, on će ovdje, samo će doći kola kad bine da se gasule, da ga vozu, da ga gasule. I Boga mi, Budo i moj sin, oni objasniše doktor, tako to, kaže kao ona, znači ide po starini. Iši, Švabo to zna da je to tako lijepo da se prenoći kod kući. I tako to prenoćilo i to sutradan se to došlo pogrebno društvo. Mirza je nazvao, on su došli, tako to su nam poznati svi bili naši ljudi. Otpremli, osta sve prazno, osta. Sutra dženaza, petak, je tolika dženaza, treba znate kakva dženaza muha živio. Puna snadvije tu reklanjaju. U tom momentu kad sva djeca sa ulaze, u tom i Mirza. Hađa Fendija s njima. Oni mi nazvu 9 hađince, bili ja mogu malo da obiđem hađi.
Da li ovo nije rano? Nije, oči moje, hajte i bujrum. Kako rano? U nas nije ni rano ni kasno. Kad god sine paše, bujrum. I dok i on tako vam sa njima, moj djedo preseli. To je Allah odredi. Allah, posjedilo je ovdje. Kader. Kader, tako to i eto. A želio je, volio je da, da ga mir zagasuli. Toliko je on njega volio u Fendi. On je pazio njega, on je, ali je Mirza umio s njim. Dođe Mirza pa njega obiđe, pa ono posjedu puše, oba dva. Kaže, ovaj, Hadži Mirza, ja sam, kaže, mene posjeća, kaže, Hadži Hasan na mog djeda. Vakika je moj djedo bio. Mene je moj djedo naučio da puši. On mi jako posjeća na, na to tako. Ali to, Allah dani da ima i srca u srce ćuprija, koga malo više voliš, paziš, vako, na ko to, to je tako nam Allah ostavio. I je tako što se dole, to se sve obavila, završila, a da ti kažem ovo. Vratili smo se ovdje došli, kad sam ja ovdje došla. Zar mora biti ovdje drugi dunjaluk je za mene više, što ga ja gledam, očima, zrak, sve. Prazno, pusto. Pa moj hađija što neko, on je samo nuke niza se, on je sve ostavio. Ali ne ima njega koji mi je bio nakit to što je sjedio. E, to je njegovo mjesto. A preko dana kad ustane, ta je njegovila fotelja što on gleda tam kroz prozor. A ja sjedim kraja na tabure i poredano nam na prozor koje šta šta hoću. I mi, ča, ono, kao kaže, čabrkamo, malo pričamo. Njemu kad dojadi, onda opet, on kaže, meni prevedi me. I opet, a tako, tu, tu je njegovo mjesto bilo i to tako. Da kažem kako, ne znam kako objasna. Koja je praznina, koje je, sad bi ja najvolila da sam ujanj. Zato što sam bliz mog djede. On je ujanj ukopan. Mm-hmm. On je ukopan ujanj. Ja, kad mogu, što najreko, ja odim njem na mezar, proučim, javim se da sam došla, a obavezno kad dođem, obavezno se javim da sam došla. Na mezar ja idem. Njem, mene odvuku. Nije tako, možete i pješke, u nas naš mezar nije daleko. I, i tako kad pođem, ja idem opet, pa se poselam. Gdje je doda tvoja nana? Opet će tvoja nana tebi doći. Ali najvolila da sam ja ujedno sam kod njega tu, jer ja zamišljam da on tu kod mene. To, ja imam taj osjećaj taki, jer tolika je sad praznina u mom srcu, u mojoj duši. Ima sve, sve izoblja djeca, što se kaže, o zlata fina, ne ima šta da kažeš. Ugađa, ono, našaj da mi, ono, da mi zadovolje sve što bi ja, ono, hajala, šta, ono, kako, ili da nisam sama, ili to. A meni je to žao da mi da i ne teretim, oni radu. Ali nema veze, nano, kod tebe su tu. Ali su, ali su on kod mene, tako. Tu su, ima telefon, sine, mi se javimo, kako si, zdor, imam, hvala, lađa, šta mnom je unuk, ovaj, Mirsov, ovaj, prvi nam unuk, šta je, ovaj, to što, sa što rekao što je arhitekta što radi i tako to, mislim, kad dođe noć, ja, zabavno je, jes lijepo, ali da ti kažem iskreno, moj hađijan je toliko bio ljubunjac unuka ovog svog mjesa, njih dva i on njega, on su toliko jedno drugo volili, to se nešto nije moglo da kaže. Njih dva imaju govor, ali to ne smije niko slušati. Mi kad iziđemo, njih dva sipa pričaju, mi uniđemo, on prestanu, neće više dalje pričaju to. Senad, moj sin, kaže, volio bi se prevući da čujem šta on to kad toliko priča. Oni pričaju jedan drugom. To. Oni su imali svoj, svoj govor imali. Da li je to prvo unuče i to tako. Sva se unučad volio, sva su draga. Ali imamo i našu Medinu od moje Senade. Moja taka je njena sudbina bila tako kroz njezin život donijela. Ona je nama donešena od 5 mjeseci, mi smo je ovdje odgojili, ja i moj djedo. Sad curca ima 15 godina, laš utjer po 1000 puta. Jedno zlatno dijete koje se goji. Jako bili smo puno, puno vezani uz drugo. Svako se dijete voji, ali, svako, ali na svako dijete svoje nešta, neki, ono, ne umijem da ti kažem. Et. Ja sam pričala mojima, rekao, ujanj, u meni rekao, kad se unučat pomolu, jedno je tu mjesto, a ja sam tu. Rekao, mene samo skinu obuću. Pume, ne odješ, kakav zdoba, šta je. Ne skida još niko kaputa. To se trči pravo grli djedo ljubi.
Selam ali djedo, kako si nam? Onda se to jedno po jedno opet ko vojska vraća i skidaju kaput i uhodnik ostavljaju. To je, on je nekako umio sa tom dječicom, umio ono nekako, ne znam kako to da kažem, eto, ono, ne znam, da li to sve isto jedno uz drugo ide pa se ta ljubav veže uz maticu, glavnu, ili to, kako to je, eto, alhamdulillah na svemu. Ali eto, borimo se dalje, koprljam se, ali je jako teško. Teško brez mog djede. A ipak ste, koliko ste vremena proveli vi u braku? 53 godine. Ja. Vi ste bili... 53 godine. Ima ovdje jedna, eto, poredali slike, ova, ja znam na nešta, mnogi kažu, nije lijepo slike, ovo, ono, ali ja držim, eto, ja poredala, djeca sam to napravila, kako, koji u njiha, ono, bine, bilo 52. Čeka, 52 godine braka i onda on to donesu u koje šta hoće da se to znači, mi šta mi to ne vergao, mi sam čekao. I on to, i to su on to slikali, pa onda stavili na internetu, nazva jedno Mirza i kaže, molim te, hađince, kaže, šta je to kod vas, ma 52 godine nešta piše, šta je to, znam ja nešta je od vas, ne šta je to, mada kad ja ne čestitam, kad mi normalno rođendan, koji mi što ne čestitamo, ali... Rekao, nama je, rekao, 52 godine braka, pa su djeca ovo donila, rekao, će da malo ukrase, kaj svaka čast. Svaka čast. Nano, i tak, to hvala je hvala ti puno za ovaj razgovor. Da si mi živa i zdrava sa svojom porodicom. Amin. Hvala i vama puno koji ste mi došli, koji vas moj hađija Mir zaposlu, efendija, i da vam dala svako dobro, eto, u svemu. Ne znam, možda sam nešto pogriješila, ali eto, Boga mi nisi, naravno, tečno je to meni, već. I selam im puno moje sve ovaj, normalno Bošnjake i ekstra moje janjarce i janjarke. Možda sam nešto pogriješila, nek mi svi halale. Halalit će se, mislim, nisi, ja, ali eto, ako nešto... Ja, možda sam bila malo uvom i naporna, ali to su moje srčane želje koje izbile. Ja sa ovim željama selim, ako bude i na hiret. Ako bude. Tam molim Allah da nas tamo... udruži, da nas tamo sastavi, da budemo tamo zajedno, ako Bog da skupa. To su naše želje moje koje su, što najreko, ja kažem ovome, kad je baš bio Benjamin Hafiz iz Pesberga, nažalost, i Hafiz iz ovdje Čašijevićem džamije, Belmin. Pa ja tako to plačem, a on me došlo, no, ja može bilo 15-20 dana. Rekao, sad kad bi preselila, rekao, znala bi da bi ne svojim ađijarka, ne požala ni voliko dunjavka. A on me kaže, rekao, Allah, rekao, Đelešanu, a nas, rekao, ovaj, razvoj kad je najdraže, najbolje, ja ne znam da je ikad bolje, ko sad, ko kad ostariš, zreli, djecu podijelili. Ja. Alhamdulillah, sve Allah šućer. Ali, rekao, Allah, tako odredio, ovo je bila Allahova volja, nije moja. Pa rekao, molim Allaha da nas kuda sastavi tam. Amin. Ako Boda nas udraži. Kaže on meni, ako meni žao moje djece, vidi, ja sam vežim jedno na drugo. Ako meni žao moje djece, kad ja puno pričam o hađi, reko, bit ću njim naporna, ja znam, on ga volu kod svog babu, ali ne može meni niko zamijeniti, jel tako, ni moje ono, otkloniti i smanjiti. Onaj, a on meni ovako kaže, hađince, samo plači, pričaj. Jer kad plačeš, ne, kad pričate, ti kad pričaš, hađi, ja je tvoj, tu sam ga, ti ne vidiš. Dragi Bože, što Allah te rekao nagradio i kad si došao i kad sam to rekao. Evo, Nano, sad si ovu priču podijelila sa cijelim svijetom. Pa, alhamdulillah, tako suđeno bilo. Jeste. Ja, tako je suđeno bilo. Meni je drago, volila bi da taj naš sav svijet ja vidim, ko što će oni mene da vidu, ali, Bože moj, a da ti kažem, meni ja gledam, ovaj, mi smo puno godina osud. Kaže, izjenje je on nešto, no, pa slušamo, kaj janjar, staj. Žave, ja ne onda poznam. Pa ošto davno. Prošla je godina. Ali tajem, opet gledam naš insan, neka je. Moje komšije ili rođak, ili ta, nam neka. I tako da nam Allah da svako dobro, da nas uputi na pravi put, sve ako voda. I da nas, ako smo se rasuli ovako dunjalučki, molim Allaha da binemo zajedno ako voda na hiretu. Da nas, tamo nas Allah gospodar udruži. I da dobra djela zaradi, opa da nas ako Buda udruži, da nas tamo ne binimo kako, no, kroz što rekli, kaže, u klasama, da ako Buda svi binimo sa onim ljudima, da nas gospodar udruži, što je Allah zadovoljan, koji dobra djela radu, jarabi, i koji gospodaravali, pa da i mi binimo ti ljudi, jarabi. Amin. Među tim ljudima.
Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član. Uživajte u našim zgodama i nezgodama, kao i u ostalom sadržaju namijenjenom samo za članove. Vaš najdraži Tata Brada Team.